Ekipu, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu. Još jedan video ovdje iz Mozart Arene gde bit će nekih penala na najrazličitije načine i neće biti kao oni penali najčudniji zbog najčudnijih lopti kojima će se izvoditi. Imaćemo neke prepreke gdje će nam ruke biti vezane, na primjer, napred, ruke biti vezane pozadi, noge biti vezane, morati da šutiramo na slepo. A moji današnji protivnici su Momčilo, Moca, Mihajlo. Drugi, ne, ljudi moji, stara muška viteška igra, jeste papir kamen makaz, ali imamo tu unapređenu verziju kad nas je trojica, moramo da igramo za mizami zoom, jel te? Zato nam je ova kamera ovdje namenjena za to. Znate, mogli da alo! Za mizami zoom igramo, ko ispadne, taj preživljava. Ova druga dvojica moraju da imaju vezane ruke pozadi priliku štiranja penala. Zimi, zami, zup. Ruke pozadi, mogu da me uhapse, ali ne i da me uhapse. Nemoj mnogo, brate. Neću mnogo bez brige, brate. A nemoj, brate, toliko. Nemo, ovo je dosta, brate. Kako da ti zalepim ovako, ispruži ruke, brate. Tebe čovjek da uhapsi, brate, to bi bio pakao. Da, čuo sam ovi policajci da hapse selotip. Postoji jedna caka koju vam ja nisam rekao. Šta, koja caka? Pa, da vam kažem odmah. Da. A rec. U svakoj rundi se nadograđuje jedna na drugu. Tako da može da se desi da šutirate na slepo, vezanih ruku i vezanih nogu. Izvini, ako i ti budeš zavezan, ko će koga vezati tu? Ne mogu ja da imam vezane ruke, ja sam prošao. Jedan bi prošao nevezanih ruku. Meni emocija ovo nije strano jer mi kad šetamo gradom idemo. Bukvalo ovako. Ovako idemo tako da nama ovo sasvim najnormalnija stvar. Svako šutira po jedan penal, jel? Kako mi da branimo zavezanih ruku? Zavezanih ruku, jel? Snađi se. Snađi se! Ajmo, Momčilo! Bravo, Moco. Viš kako ću da ti nabijam, ne možeš da braniš facu, a ovako vrdi njega. Ne, brad, nemoj u facu, samo dole. Odbila lagana. Pa lagana, daj. Šta prvi? Ajde, ajde, ti. Nisam ti nabio, ne znam da si ti rekao. Može, jel? Može. Tohohi! Šta? Gledaj ti ovo. Ajde, Moco, šuti. Kako ja promašim gol? I vi da znate, i Moci i Nole da znaju, pošto ja to kako ide challenge, ja tako namještam da mogu da pobedim. A pobednik je onaj koji da najviše golova, to je opšte poznato. Ajde, bro. Tako je. Slanjam se, slanjam se, slanjam se. A sam nepokretan s rukama. Samo je zanimljivo kako ću braniti ako su mi noge za. Ma da. To je bilo Momčilo, pa tako si ti meni šutno. Za sad Nole i Moca bolje od mene. Po dva gola i jedan i drugi, ja imam jedan, nažalost, iako sam bio oslobođen u ovoj rundi. Momče, okrenite se, igramo zimi, zami, zum. Znači, okrenite se, koristite svoju desnu ruku, jeste? Zimi, zami, zum. Kum, bravo. Ti si ispao. Druga runda je inače vezivanje nogu, tako da će nam sad biti noge vezane. Ma da, bre, nisi rekao to, bre. A ne, najče branim zavezan i još sam povezan na očima. Ja tebi prvo da zavežem, pa ću onda sebi. Na kraju će biti tri mladića izgubljena. Đota, dođi da ti vežem, pa. Dođi da ti zavežem. Dobro, kume, ajde, smaram. Prvo mučilo, mogu će li to uradio? Ja može barem krv da cirkuliša ako već ne može da se pomera čovjek. Sebi vezujem noge, šta sam ja doživeo? Đota, molite, počeši me, znači, ovdje. Malo bliže nosi, eto. Sam ja slobodne ruke, Moca slobodne noge, Nole će bude oči i na kraju svi zajedno izlazimo. Nole prvi šutira, jel? Može se približi u ovom slučaju malo. Ne, može. Svrbi me nos! Ajde, zaleti se! Stani, sad sam ja na redu. Šta mi radimo, brat? Si spreman, Momčilo? Šta radiš ti? Češem se, šta radim? Spreman? E, zanima me vaše branjenje sada. Tako je, imam dva gola. Nole za sad vodi, Nole za sad ima tri gola. A meni gdje god da šutneš, brate, ne mogu odbrojiti. Reži bre. Ima smisla mi šutneš jako. Tako je! Ja debil, idem i gledam ga kako ovako skakuće ka desnim, rekao što ja šutiram nogu. Alo, nema jako. Pa da, baš mi je jako opcija trenutno, znaš, mogu mnogo toga da uradim. Alo, ko ne i stiker na WhatsAppu, ali? Tako je! Jao, kakve sam ja budala. Boli me listovi, bret. Da ga gurneš, ne možeš se zadrži, aj. Aaaa, moguće! Vidi ga ovaj, slobodnih nogu, aj, sad promaši ako možeš.
Za malo. Ne mogu, brad. E, ljudi moji, treća runda. Ajmo mi odneseš. A ne možda mi odneseš. Ne znam kako će. Ljudi moji, treća runda, uvek neugodna. Šutiramo na slepo. Ma nemoj. Znači ovako. A kako ćemo mi? Restrikcija. On je kao vezan nogama, šta? Ju, loš potez, zavis da padne. Jel? Ajde, ustani sada. Pa kako da ustani? Ajde, ustani. Ja ne mogu ti dam ruku. Vidi ga šta da. Ne mogu da ustani. Ajde, okrenite se, momci, šta da radimo? Zimi, zami, zum. Sad me zanima, na šta će ovo da liči? Pa daj da stavimo kutije na glavu. Hoćeš da budeš marshmallow? Pa marshmallow, bolje to nego što nemam šta drugo stavim. Stavno hoćeš kutiju da staviš na glavu? Pa šta drugo stavim? Ja sam mislio da vam stavim kapu na glavu. Ma kaki? Da, daj bolju kutiju. Šta što ja doživio? Vi treba da vidite, znači ovo treba da postoji behind the scenes snimanje ovog klipa. Aj, provuci mi kroz noge ako možeš. Izvolite, kutiju. Nema šta da mi izvoliš. Čekaj, imamo što imamo u kutiji, imamo loptu, imamo čunjeve, to nećemo. Dođi, momčilo. Beži na gol, samo pravo ideš tamo. Ja prvi gol? Da, ajde. Nikad gore izazov nije bio. Može. E, ali nemoj to u mene, molim. Ajde, si spreman? Jes. Tako je! Nisi šut. Ajde. Šutno sam, brad. Kume, jel dao go? Molim? Jel dao go? Sad ja tebe pitam kao. Mene pitaš. Priđi ka meni, napred. Napred, još napred. Napred još, ajde. Idem ukusu. Unapred, ideš ukus, ali ideš unapred. Dođi vamo. Daj nogu vamo. Tu ti je lopta. Ružla? Da. Stvarno? Da. Šta se smeji? Šta sad? Mate, pa što mi ne kaže stop? Gde sam ja, bre? I spreman, momčilo! Kume, gornji desnik je da znaš. Može? Aha. Šta sad? Bio go? Šta je? Go. Nije, pa pipno sam vam tu, kako može bude go? Pa nije ta lopter, to je Nole bacio drugu. Šta? Nole bacio, čime je bacio? Kume, gde si, kume? Što? Brate, jesam ja nešto udario sada? Ajde, jesi, može, šut. Jes dao? Da. Bravo, mali. U 90, ako mi veriš. Ajme namest. Ispruži nogu. Šta da, ne može. Okreni se ovamo. Na drugu sam. Još malo ovamo, ćeš direktno da te stavim. Pa da, odmah da mi lopta bude tu. He! Ništa! Šta ništa? Nisi dao gol. Lažeš. Kume, sam ti dao gol? Tako da ne možete da vidite ništa. Ja sam spreman, pa vi šutnite kad hoćete. Evo ti pomozi moci da namesti loptu. Može. Sprema sam, ajde. Gde mi je lopta? Ne može to da radiš. Evo, uff. E, tako ti i treba. Da, nešta! Stativa, šta? Stativa. Stativa. Samo me je zanimalo šta će vama da pare na pameti na šta će ovo da liči. Sad kad sam vidio na šta ovo liči, mogu ti reći da je meni bilo najzanimljivije jer sam mogao da vidim. Da, šta ste uživali u ovom videu, ako jeste obavezno lupite like od 1 do 10 koliko je ovo glupo i smešno. Dole u deskripciji imat ćete i Mozartov kanal, tako da ne zaboravite da se subscribe-ujete. Mi se vidimo uskoro sa novim videom. Tad budite dobri, napro trenirajte. Pozdrav!